Ove nedelje će... Želim ti skafander. Sad ćemo da vidimo. Znači, kafa. Ej, dodok da vidim kako je tamo. Je li hladno ili nije hladno sad? U hodniku je pojačano već. Nije, popravili su jutros. Idem da vidim. Aha. A? Nije, nije, jutro su popravili. Bili su serviseri, jutro su popravili. Ne bilo hladno kad je bio šavoz. Kada sam pobedio. Dobio sam burek, fantu i dve troje. Zahuni se malo. Ajde, ajde, u 1000 dinara da, da bude poput. Otvori se pošteno. Znaš, bili jedno jutro ovdje, Zola i ja sjedimo, pričamo. Klime popravljaju. Ujutru klime prave, čistili. Ovo ovdje, to je onda bilo kada mi je bilo hladno par dana, jel tad? Da, 3-4 dana. Prije 3-4 dana ujutru njih dvojica, trojica skidaju sve ovo, mene skinuli su ovo, čistili. Ja sam to rekao, seći se iz kjeca da je to ovi svi kao isključeni. Nisu isključeni, nego ni oni ne znaju. U kjecu nisu znali šta se dešava, na primjer. Bilo nam je nelju dana hladno. I onda su izvalili da su u stvari da treba da se očistite. I ja sam odmah rekao, zapušeno gore mora se očistiti. Kjecu isto tako. Pričam ja o zadruzi. Mi smo mislili da su nam kao, znaš, kao restrikcija, nešto, kao nismo bili dobri, ovo ono, kakvi druže, baš, znaš, svi smo sedili u jaka. Treba da presečeš kao sabljom. Znaš kako, maligni tumor se ne leči, nego se odstrani. Tačno, pa tako sam ja. Jel, ako uvate metastaze, gotovo. A vi ste već ono bili na početku metastaze. Mi smo bili uveliko u tome. Brate, iskreno si govorila, videla si. Plakala si tu krvnički, samo si pratila svaki njegov pogled. Ponekako si ti opuštena sa ovime, pa ti nije gledaš je sad. Možda nije tolika ljubav i strast. Možda si Jaška malo više volela. Pa jesam sigurno, možda jesam, nego jesam. To ne može se porediti, ali to je normalno, ovo je tek početak nečega. Da, i ti ovoga nic maraš, ni opuštena varijanta. I onda to liče ne ide. A što treba da ga jurim 10. dan vezao da ga kući? To jeste. Pa zove se taj cirkus. Pa zove se taj cirkus. Ma dobro. Nisam kreten, Kiki. A i prvo ti kažem, nema što... Ma on je nekako mlitav u vezi. Ko? Nije uopšte ono... Ko? Čak? U fazonu, znaš. Kako misliš? Pa takav je on je... Sto puta opušteni, sto puta dečko. Jeste, možda sam rekao samo ti komentari neki. Nema potrebe da on priča sa devikom koja ima odnosi... Ne zna on to. On misli, pogledaj, jedna teorija postoji. Sa svima dobar, nikom dobar. Ne može sa svima da budeš dobar. Da. On je, ovdje sam ja se krvio na stolu sa ljudima koji me negotive, a... Zato što negotive mene, negotive njega i Mišela, ni Pavle, nešto. I on ode i priča s njima sasvim najbolje. I nisam mu zamerao. Moraš da shvatiš, Majo, mi smo na mestu gde, kad si u septičkoj jami, ne možeš da viče stano, evo ovdje smrdi. Ušli smo u septičku jamu, uslali ruke, sve živo. Ajde da gledamo da se ne udavimo tim govorom. Naravno. Ali ja njemu zašto kukamo što smo u septičkoj jami kad smo sami ušli u njih? Ja njemu ne zameram ništa, on je prema meni super pažljiv, dobar je. Nego jednostavno, mislim samo da ovaj, i zna i da se nosi i sve to nije pičkica, razumeš? Da. Kao što je ovaj bio. Da. U smislu ne priznaje to. On je stao iza mene i super je, ne mogu grešiti dušu. Samo mislim da ne treba da se toliko je, meni je jasno da ide sramota. Nekam u nekim situacijama, ne zašto. Ustukne kao neće da se meša u dva. Moraš da se mešaš, ti je devojka sada. Kad si mu devojka, moraš da se mešaš i moraš da stoji za...
a on hoće da pokaže to što je ona imala, neću se mešam, ovo što ima sa mnom, odbranit ću na taj i taj način. Neću na pravi kako treba da se brani. Zašto? Zato što je celokupna ta situacija tako nekako trula. Znaš, nije odobrena od većine, nije odobrena od spolja, nije... Pa pitaj čorbu, čorba je... Sve su mi hemijski pokupili. Meni ne treba neko da odobri nešto da bi ja uradila ono što mi cilj i ono što želim i što mi prija. Mene boli uvo. Meni je samo krivo, jer ako sam ja prekinula nešto što je bilo dno dna, one uvrede, ono pljuvanje u lice ne, ti za novu godinu, ja ne znam ovaj, da su ovdje ljudi normalni. Pohvaljena što si to uradila, razumiješ? Nego ti si nagrađena, jer kao ušla si odmah u vezu, odmah si imala srčan odnos. Ok, to je bilo nekako prenaglašeno i sad izgleda kao inat. S obzirom da si Janjaša volala više od ovoga ili... Jesam. A to je normalno, Kiki, mi smo proveli godinu dana zajedno. Oni... Pogledaj, maligni tumor se otklanja, odstranjuje. Ne može da se leči. Maligni tumor, ako lečiš, krenu metastazi, uništilo bi vas. Vi ste već metastazirali. I bilo je potrebno odmah zračenje, odmah da sam... Ja sam pila lekove u tom odnosu, bro, sad mi ne treba ništa. Jesi me pitala dva puta u baru, šta misliš za čorbu? Jesam. Jesam ti rekao, easy rider, polako. Da, da. Ti si tada dodala gas. Da, ali ti kažem nešto... Kapiraš? Kiki. Pazi. Znam šta je energija, znam kada je, sa mnom kažu ribe, nikad ne bi sa mnom, pa onda krenu nešto sa mnom, pa kad daju gas, ne mogu da ih se oterasim po 5 godina. A ti kažem jednu stvar, ta energija, ako uđeš u vrtlog energije nekog lika koji ti se dopada, samo velika distanca može da te spase, da ne upadneš u vrtlog i da završiš kao što si ti završio. Oni to znaju, ali se prave ludi i ti ispadaš kao laka riba koja odmah u inat Janjuš ukrenula u seksualne odnose sa novim dečkom. Koga ne voliš kao Janjuša i koga još možda nisi zavolila, nego ti se mnogo sviđa i velike strate. Onda ispadaš malo kurva. I to treba da ti bude jasno. Jeste kao, jeste ono zvaničio vezu, ali više kao kombinacija, pa da vidimo šta će biti, nego da je sviđanje, ljubav se izrodila, pa onda ajde, kad bi se to desilo kao opravdano. Zato ti ja kažem, kao brat, sestri, vi jeste prenaglili, ali s obzirom kako se ti rima i kakav je on kreten, to je bilo normalno da se desi. Njemu je samo trebalo da prelomi, da mu se sklope kockice. Da si mirišljava, da ono. Ali najviše šta je kod njega okidaš bio je kad se ovaj na njega nabreco, ovaj si skompleksira, a sad ćeš da vidiš, da prostiš kako ti se... Tvoja, moja kluba, tvoja je devojka. E, to je taj, ne, ali ti kažem, ne, on je bio u tom fazonu tada se zainatio. Onda je izgubio kriterijume prema bivšem prijatelju i odlučio se da ja ne bi mogo, barem ne ovdje, da svi znaju i da svi vide. Dopala mi se, čutim, gutam to, nađemo se negdje napoje, ajmo na piće, ajmo ovamo, ej, da ti ja kažem nešto. Ti si mi se tada i tada dopala, šta ti misliš na to? Da, a čekaj, ti nisi primetio? Ne, ništa. E, sjećaš kad sam ti ja rekla, kad sam dolazila onako uplakano u pub, ono, i kad je već bila to negdje pri kraju sa Janjuša, kad sam ti rekla, Kiki, znaš ti koliko bi meni bilo lakše da se meni neko sidi da ja nađem neko... Sjećaš kad sam pričala, sve šta ja misliš da bi ja lakše to prebrodila? Naravno. Ali ja ovo sam čuvala, ja to ti... nije krenulo namerno, ne znam kako da ti objasnim. On se meni dopao, ta energija to. Kapiraš, mi smo se poklopili. Pogledaj, ti kad si načela utučiš, kad si vidjela da te očigledno ja štitim, jer nisam bio za to da ti psuje oca, da ti psuje sve po spisku, da se onako ponašati. Ti si bila katastrofalna i on. Ista mera, samo što je on bio za mene grđi, jer on to radi ženi i detetu. A ti nemaš kome da radi, samo taki u jadnu. I taki je izludeo. I onda sam rekao,
ti zarad tako, on zarad žene ide, treba da se razvijete, ne radi vas. Vi ste maligni pa maligni, vi bi metastazirali, jel bi on tebi izubio, jel bi ti njemu ubola bi ga nožem, jel bi ti negde polomila nogu s tvojim performansima skakanja i bacanja, jeli, što on kaže, gola po stepeništu i to, ja znam da si ti lojka. I to je legitimno, ti si kao karakter takva i on te je prihvatio kao takva i šta se sad žali na tebe? Ne znam u čemu je poenta, razumeš? Gola po stepeništu. Ali globalno ti kažem, nije ništa valjalo između vas, dobro je što se prekinulo, previše si brzo ušla u ono što si ušla, ali oni ne shvataju da je čorba, takva energija, svaku ribu ovdje s kojom je bio, on je tehnički mogu da jem za 3 dana. Je li takav tip? Kod njega nema cici, mici, kao i kod mene. Mene čim poljubiš, 3 put, 3 put ga primaš, tela ti ne tela, to ide po defaultu. Ali energija moja i celokupno ono moje vibe onaj koji to obuhvati, ti ne možeš da odoliš. I to je normalno, oni to ne shvataju. Mene 100 put pitala majka, jesi ti degenerik, bre, bruka? Pa kaže, dobro, si više žena u kuću nego što sam ja gledala na televiziji. Ja kažem, evo, ja pričam s njom, kapićom, ono, ona, dahće. Ja sada joj radim. Da ženim, neću da pravim djecu, neću, ono, mora malo koklica. Ja je vidim, šta je sada radim? Ništa, ti vođi svoju priču, nisi omiljena ni u narodu, ni ovde. Moraš da izdržiš to što te očekuje. Ti si sada vreća za udaranje. Ako ti ne pukneš po šavovima, super. Prebrodila si jednu veliku školu u životu. Izvuci iz ovoga i loše i dobro i šta da ti kažem. Bićeš jače u svakom slučaju. Samo da ne budeš prnjavija. Neću. Ja sam ne bila da on... Nemoj da ponoviš ono što si imala s njim, sa čorbom. Nemoj nedostojanstveno da... A sad će čekati da se pokinete, pa da se vraćaš ovdje, ili da ideš na 5., 6., ili tu da izgleda dostojanstveno sve, Majo. I veza i rastanak je dostojanstven. I smrt i borba dostojanstveno, i život dostojanstveno, samo dostojanstveno. Drži do sebe i polako, razumiješ? To što udaraju, neka udaraju, ja ti ne znam šta su pravi udarci u životu, veruj mi. Udaraju, ali ono ti kažem, nameran, loše je da se neko pere preko mene. Zamisli ti kad loše. Je čovek, zbog animoziteta, zbog mene, nikakav drugi razlog. Šta taj Kristijan, kaže, izlazi nam više iz frižidera i ode kod ozbiljnog klana. I na šta je rekao? Samo jednu rečenicu. Kristijan vam nije prijatelj. U jeku nekog rata. Ali ja nisam znao da moj brat od tetke zna drugog glavnog dona iz te ekipe. A već su spremili da me dignu u vazduh ili nešto da mi napravi. Ja nisam to znao sa njihove strane, ja se generalno od svih čuvam od toga. Da. I sad zamisli da su oni probali ili uspeli ili ne uspeli. Još gore bi bilo da nisu uspeli. Onda bi ja uzvratio krvamo. Pa rat, nema tu, to je rat. Nišće, zbog rečenice. Zato što je treće lice što mene gotive zakuvalo. E, zamisli. I moj brat, ne znajući ni ovoga, ni da ovaj ne gotivi mene,